Moraš ugasit live neći. Prije nego što... Ne gasim ništa, ajde, bujrum. Sadele, ja ti tražim halala. Ja uzeti kajem razlog što sam sad naljutio na tebe. Kad si tek došao, igrali smo šprdeljno. Poslije si počeo malo izbjegavati, ja sam zbog toga. Sve što sam ti rekao, ja ti tražim halala. Govorio sam loše sve za tebe, pričao sam, tražim ti halala javno. Eto, još mi halal to. Sve ti halal i to halal mogu. Svaka sedmica, svi tiktokeri, ja ću napraviti jedan video lijep, kom je god treba pomoć, kažu obrati se Sanelu, Sanel daj. Osjećaj me, Sanel. Uda je kupio 180.000 maraka auto X6, jednom ga u garažu, odalje. A ti si sam jednik dao. Kako si ti došao do tih para, to se ne zna. Jedan može skupljati pomoć i davat, a drugi može kupiti auto od 180.000, imat ga u garaži i doći ovdje na TikTok reći giftajte. Znači ljudi, ja vas molim, svi moji ljudi, ja sam imao i dobio sam puno coinsa. Mene ne trebate giftat, giftajte Sanela Patka. Ja kad se upalim, ja ću se paliti. I šprdancije, i zezancije, sve. Svi giftajte njega, jer te pare što dođu njemu, te pare budu podijeljene ljudima koje trebaju. Mogu, a ne da se kupuju auta, i se kupuju. Jel ja mogu sada, hvala ti vi. I brate, ja sam te tražio halala. Halali to ti. Kao prvo da ovima što pišu, molim vas ja Allah, radi, nemojte mi pisati da ja izbacivam nekoga. Znači, ja ne slušam nikog. Ja ovo isključivo radim da vi vidite kako se s ljudima treba raditi. Pa me pustite 2-3 minute da se obratim braći svoje svima. Znači, nemojte mi pisati, žele ovo, žele, ne zanima me šta ko želi, ja znam šta ja želim. Vi nađite kako sam ja ušao na TikTok, da sam nekog povredio ili njegovu porodicu. Sem onoga Save iz Srebrenica. Sa njim sam bio u live. Kada je on meni drsko rekao, izlazi vani. Ja sam rekao da mu jebem sina. Rekao i ponovio. I stojao iza toga. I sutradan se izvini. On je mene nazvao. Na Viber. Ja sam njemu rekao, izvini. Zaspala. Ko je zaspao? Cel me ušao sad malo sabro. Znači, nikom od vas nikad nisam ništa rekao. Sada vam sam pričao kako ja, sad nas trojica ovdje recimo pričamo lijepo. I ulazi ovaj Selin. I sad on kaže ovako, šta je Mirza, puši kurac, ja jeste sekunde, Selin me ziđi napolje. Ja tako rješavam. Šta kontaš? Sinoć nije nikoga tu bilo i vidim neka Lejla stoji. Ako ja znam ko je ona, da Bog da sabah me dočekao. Ja nema nikoga, bum. Žena se javi, ja počnem s njom pričati. Ko je ovo sa svojom sestrom? Ovo što su meni uradili, ovdje, prvi taj Huda, ovi, što su krenuli mi leđa, Allah, dragi, zna krajina, svi ljudi koji su mene uhvatili ovako za ruku. Znaju ko sam. To ništa nije. Šta se je radilo Božijem poslaniku? Znači, na seđdi on. I oni mu bacaju drob. Od kamile. Pungovana na leđa, on je na seđdi. I on ne ustaje nikako sa seđde. Dok su mu govna na leđa. Ljudi smaknu, on nastavi, završi sve. I ni ja ne kaže čovjek. Pa mu Židov donosi godinama smeće pred vrata i baca. Ostavlja mu sve smeće najgore. Boži poslanik bi ustao, to smako nikom ništa. 3 dana Židov ne dolazi nikako i ne baca smeće. I Allahov poslanik se zabrinuo. Ja, Allah kaže, šta li mu je? Zašto njega nema? Da mu nije bilo šta. Hvala ti, Sonja.
zaputi se Muhammed alejhi selam, da ga nađe. I dođem u kući i išla je žena od tog čovjeka. Gdje, kaže, tu je, možeš li ga zovnit? Mogu. On izlazi i Allahov poslanik Muhammed alejhi selam mu se obraća. Kaže, ah, i gdje si ti, pa nemate dva, tri dana, nemate na posle. Valahi, sam se zabrinuo, šta je? Kaže on, Muhammede, ja sam na samrti. Sad vidim istinu. La ilahe illallah Muhammeda Rasulullah. Posljednje riječ židov izgovara i ispušta dušu. I odlazi u džennu. Znači, malo je radio, a puno je dobio. Dete, vi sad meni recite, sve trojica. Ko sam ja u životu da ja tom bratu svom ne halalim? A slušajte mi ovo, svjedok mi je moja bivša žena, živi u Švedskoj i moje dvije ćerke. Sad su godine. Kada se on davno pojavio na mrežama, nije bilo minute da mi moje ćerkice i ta Suzana ne šalju njega da ne gledam. Na YouTube je bio, bilo je, ne znam šta je bilo. Kad je davo izjave, pa non stop smo ga gledali. I ta Suzana ne govori sa mnom. Pošto sam isponižavao svašta. Ja sam došao na ovaj TikTok, na ovu platformu i to. I jednu noć ona piše poruku. A ne govorim. Ja vam je mogu objaviti. Kaže, izvini Sanja, moram ti reći. Kako mi je žao, kaže na onoga Mirzu, šta priča o tebi. A znaš li, kaže Sani, koliko ga naše čerke vole. Hajme na njoj, hajr. To će proći. Ovdje mi možemo da se borimo. Znači, pokažite šta znate. Ali da radimo nešto ljigavo. Prekidam, ti si... Da ti ja nešto kažem. Ja imam jednu stolcu ovdje. Ja sam na ovom TikToku najviše u Bosni i zaradio i sve. Ja sam ovu stolcu napravio, napravili su mi je drugovi. I rekli su da sam kralj što se tiče TikToka, da sam ja neku priču. Ova stolca sutra, tako mi je Laha, ide tebi. Da imaš da lajvaš u njoj. Bosna, Ljiljani, ovo Hatić, znači, samo stavi patak. Ja ti je poklanjam da ti je udobna, u kuće stavi, nek ti je neko propere, ja ti je šaljem autobusom, onim kamionom. Nikad u životu od mene nećeš čuti. Mi nećemo nikad igrati IT, pošto tu ljudi pišu, trebate Mirza za nešto ovo ono, tebe ne trebam ni za šta. Ja takve ljude trebam uživo, da mi je čast da sjednem s takvim jednim čovjekom u mantarce. Ova stolca je tvoja, ako hoćeš, zapali je, radi sa njim šta hoćeš, da se osjećaš poseban, jer ti jesi poseban. I to je to. A pomoću ti, kad je god kakva donacija, i ja, i Leon, i još ovi ljudi što imam, da ti pomogne. I ništa više. I halala, ja sam ti tražio halala, znači, ti si mi halalio i to je to. Znači, stolca ti dolazi, ako hoćeš da racanje, šta hoš, ja mislim da ova stolca pripada tebi. Evo. Znači, niti je ogrebana, niti je ništa, samo nek ti je neko očisti dobro, ti si došao, brate, ti si ponos. Selam, selam. Ti si ponos ove države. Ti si za mene si ponos i za ovaj narod sam. Evo. Ti si ponos ove Bosne. I svi se trebamo ugledat na tebe. Ja sam se ugledu, ne mogu se ugledat, ali mogu neke stvari iskopirat. A ovi ostali, nek se svi pogase, oni nisu vrijedni da te spomeni. Poslije ovoga što sam vidio što radi, ovo nikad niko nije uradio, neće kad ko uradio. To si ti uradio. Brate moj, nek se jave ljudi iz Švedske. Lajvarone. Samo malo. Ako se boje Boga, nek se jave ljudi. Nek se jave ljudi svi iz krajine koje sam odveo ja u svijet. I napravim papire svima. Allah mi je svjedok. Svojoj djeci to nisam uradio.
Ja sam sve što sam imao u životu izgubio. Ja se nikom ne pravdam, Allahom. Ja sam imao što malo koja guzica.